Nije mi vratio, još sam poklonio majicu jednu. To kad sam dobio od fanova. Dobio dve slične. Ko meni moji fanovi ništa naše? Ti nemaš fanova. A nemaš te fana, ko mi iz Amerike. Aha, izvinjujem. Amerika podržava samo macu. I mene i Miljan. Ovaj. Ovi moji jadni nemaju ništa. Nekaj, ne more ništa mi šalje. Pa tvoje ostavljene žene, samohrane majke. One će od socijalne pomoći odvajaju od tuđe neke pomoći isto. Od limitacija. Kako ja je ostavljena žena po... Samostalna imam par. Zavisi. Tako da je dosadno. Možda mi stavi neku zanimljiviju. Meni je malo. Meni je malo da moram se izmiriti. Neću pomiriti nikad. On je meni rekao pederu. Ali nije mi se peder kao peder. Na, da. A, peder rekao šta? Ha? Da, šta? Ja bi se dala... Na primer.